Ivana, kako održavaš i dan danas tu liniju i tu lepotu, molim te mi kaži. Slatkišima. Ne, stvarno, ja puno jedem slatkiša, ali volim, ulažem, volim lepo da izgledam, pa ulažem i u taj izgled. Ne nešto pretjerano, ali malo teretanica, malo plivanje, malo više masaža. Mislim da svako treba da pronađe neki individualni recept, šta njemu najviše odgovara. Još uvek izgledaš ono kao da ti je 20 godina. Hvala, pa dobro, genetika tu ima svoju ulogu, pod broj 1, a pod broj 2, kad je neko srećan, ispunjen iznutra, mislim da se i to vidi. Čuli smo da si se verila, hoćeš nešto da nam kažeš o tome i ko je verenik? Pa jesam, verila sam se, veoma sam srećna zbog toga. Ona nije iz javnog sveta i ja ću poštovati prosto njegovu želju da ne bude deo javnog sveta. On je naravno ljubav mog života, zato sam se i verila za njega, zato smo se verili. Veoma sam srećna, on je veoma, veoma poseban i jednostavno sada je ovde pored mene, sve bi vam bilo jasno, ne postoje reči koje bi mogao da ga opišu. Kad je ono pitanje, stvarno čovjek mora da ga vidi, jer je njega krasi ne samo izuzetna lepota, već i zaista veoma, veoma poseban. Ja nisam upoznala nikad nekog takvog.